Ok, znači, pre neki dan sam videla na Facebooku komentar kad će video nega noktiju i onda sam se setila da sam to običala još pre, znači, nekim devojkama koje su to tražile, tako da konačno, evo sad pravim video za vas, znači nega noktiju. Prva stvar, evo ovako, znači, da vam pokažem prvo kako moji nokti uopšte izgledaju. Ocekla sam ih, znači, bili su mi predugački, ocekla sam ih pre neki dan i jednostavno, počeli su već da mi smetaju, malo to meni dosadi, ja volim promene i onda ja to ofikarim i kruh krene iz početka. Ali mislim i sad su dosta dugi, tako da... Da, i mnogi su pitali da su to moji nokti, to su moji nokti. Prva stvar koju bih vam rekla u vezi nege noktiju jeste da, znači, to nema šanse da uspete ako za to ne odvojite vreme. Znači, ako nemate vremena, džabe, to ne može na brzaka. To je prosto jedna obaveza koju morate se posvetite i vrijeme da odvojite za to, za svoje nokte, jer oni prosto traže ljubav i negu. Tako da, to je prva stvar koju bih vam rekla. Znači, morate imati vremena. Druga stvar koju bih vam rekla jeste da bez, znači, base coata nema ništa. Znači, base coat, evo, ja dugo već koristim, ovo je ovono, a sad nedavno sam probala i ovaj China Glaze, ima ih milion, znači, u Lili, gde hoćeš, znači, na sve strane, bilo koji je dobar, bilo koji je dobar. Znači, mislim, neki kvalitetniji, jel? Ne mora sad biti, ne znam, 1000 dinara, ali prosto da je neki malo kvalitetniji brand, odlična stvar. To je nešto bez čega ne možeš da živiš. Znači, pre svega, bude ti lepša površina kad namažeš prvo, znači, taj base coat, pa onda boju, prosto je noga kad bude onako, sve bude onako glatko i sjajno, nema nekih bumpova i grbice i šta znam. Drugo, što se na taj način štiti noge. Ono što ja radim, jeste da namažem prvo, znači, taj base coat i namažem skroz, znači, i okolo ivice, znači, sve ovo, sa strane, ovo ovde, znači sve, i malo privučem čak i ovamo, znači sa ove strane da ide, malo, ne previše, znači tek malo ova gornja ivica. Onda tek stavljam boju. Kada namažem recimo nokte, sad lupam, ne znam, sad hoću, ne znam, ovu boju, ok, stavim, ne znam, prvo base coat, onda stavim, ne znam, ovu boju i od gore ponovo stavim ovaj providni, znači kao neki, ono, kao neku zaštitu. I onda to ponavljam narednih 3-4 dana. I bukvalno tako, na taj način može da vam vaš dizajn nokti, znači, traje i do 7 dana. Znači, na taj način. Zato što svaki put kad namažete, znači svaki dan kad namažete ovaj base coat od gore, ili top coata, sve jedno, nije bitno, vi prosto stavljate taj zaštitni sloj preko nokti i oni postaju skroz tvrdi i otporni. Desilo mi se, znači, nekoliko puta da mi je skroz prešao rok od tih nedelju dana i bukvalo mi se desilo da, ne znam, su se toliko stvrnuli nokti da sam udarila u nešto i bukvalo se ovako kraj odvalio zajedno sa lakom. Znači, toliko je bio čvrst taj sloj od gore, tako da je polomio i nokta. Znači, prilike, eto, nedelju dana maksimum, znači maksimum. Mada, po mom mišljenju, mislim da je 5 dana sasvim dovoljno za jedan dizajn. Znači, to je jako, jako, jako bitna stvar. Znači, da svaki dan, znači, prvi dan namazali ste nokte, nacrtali ste šta hoćete, izlakirali, bla, bla, i onda od gore, znači, stavite providni i sledeći, svaki dan stavljate taj providni onako u tankom sloju i naravno ivice, sve to je vrlo, vrlo bitno. To je, znači, dobro, da, druga stvar. Druga stvar je to što koristim ovaj moj solution, a to je, znači, soda bikarbona i ovaj bebeći hidrogen, znači od 3% hidrogen. Znači, imam jednu malu moju činijicu i staru česticu za zube i to umrljam sve, znači, u tu moju staklenu činijicu i napravim kao malu neku pasticu. E, šta onda radim? Onda uzmem i očistim skroz nokte i, znači, ovde unutra iz polja skroz, znači, istrljam sa tom česticom. To radim recimo jednom u tipa 2 nedelje, znači ono kad nađem vremena, onda to onako uradim, totalno kao neki peeling noktiju. Šta to radi? To izbeljuje nokte. Znači, čak i ako koristite ovaj base coat redovno, znači vi prosto vremenom, znači, nokti požute, jednostavno
Jer ja pre, na primjer, nisam ni koristila, znači svaki put kad namažem, ne znam, crveni lak i nešto, ono, budem iskroz crveni, znači užas. Ove, kad sam počela koristim base coat, to je prestalo, ali ipak posle nekog vremena, bukvalno od tih silnih boja, vrhovi noktiju požute. E, znači kada namažete sa ovom pastom i strljate onako četkicom, totalno se to onako smanji do skoro nestane. Znači, ako baš budu beli nokti, možete skroz provinji da furate ili ne znam, french ili šta znam, budu baš lepi nokti. Tako da je to isto jedan trik koji koristim, koji je vrlo, vrlo bitan. Znači neke devojke dodaju limun u to, ja to znači nisam probala, pošto nekako mi je limun previše agresivan, tako da ova mi baš onako tek možda malo osjetim neko gulicanje, znači nije čak ni peckanje, nego malo, znači to je radim jedno 5 minuta, znači to trljam, operem i to je to. E, još jedna stvar, i ovo mislim da je možda čak najbitnija stvar od svih koje sam vam sad navela, a to je znači maslinovo ulje, kokosovo ulje, bilo koje ulje, ali ova dva ja lično koristim. I šta sam radila? Znači, uzela sam ovu, pošto imam gomilu ovih od ovih base coatova, prazne ove avonove. Ovdje mi fali ova kapa, ali nema veze. Uzela sam ulje i sipala sam ga ovdje, znači u ovu bočicu. Ovo je mešavina maslinovog ulja i bademovog ulja u ovom. I šta radim? Znači, svaki dan uzmem lijepo, odvrnem ovo čudo, tako, i uzmem i ovako, znači namažem sve ovo i malo ovdje iza. Ste vidjeli, ovako. Znači, ovdje. I ostaje, znači, baš onako, bukvalno nakapam ono gomilu, ako velikodušno. Ostaje da malo upije i onda posle par minuta uzmem i ovako samo utrljam, znači ovako sa strane. Izmasiram. I to je nešto što nokti obožavaju. Obožavaju. Znači, oni jednostavno vole jako tu. Jer svaki put kad odeš, ne znam, opereš ruke ili, ne znam, pereš sudo ili šta god, ne daj Bože, bez rukavice, jel? Znači, ti toliko, to je toliko agresivno za ovu kožu, za te zanokti, za to sve sa strane i još te slabi se nokat i ti njegovi prirodni šta li su već, nemam pojma. Znači, to totalno deluje onako oslabljujuće na nokte. A kada ih stalno nagrađujete, kada recimo redovno mažete ruke ili ne znam, redovno stavljate ovo ulje kao ja, onda se ti nokti bukvalno hrane i stalno su, kako da kažem, imaju dovoljno vlage koja im je potrebna i oni to obožavaju, znači obožavaju. Ono što ja radim također sa uljem, to ja nazivam kao duboko pakovanje, a to je da uzem recimo i svoju, nemam sad ovdje da vam pokažem, uglavnom moja krema za ruke, bilo koja krema za ruke, koju god, koja ste, Nivea, Atrix, nije bitno, znači najobičnija krema za ruke. Namažem uveče pre spavanja, ruke onako dobro ih namažem, utrljam sve ovdje, znači sve namažem. I onda uzmem ulja, imam ono Nivea ulje, onako ono plavo, i sipam u ruku malo toga i onda od gore, znači, ali čim sam tu kremu stavila, odmah, znači, stavim to ulje i sa uljem od gore, znači, namažem, razmažem svo to ulje na tu kremu koja još uvijek vlaža na mojim rukama i na noktima, jel? Šta to radi? To je vrlo blagodetno, zato što to skroz zaključe, da tako kažem, lock in, ono, zapečati tu vlagu od te kreme na vašim rukama i onda to onako sve uđe u te vaše nohte, znači u kožu sa strane i ono, deluje, ima pozitivan efekt. Tako da, eto, sad sam vam otprilike nabrojila, mislim da je to. E da, koristim i ovaj balzam, također, ne doduše često, ovaj za vona. Zaboravila sam kako se zove, ima one od pamuka i breskve i ne znam pojma ništa. Ovo je od ruže. Znači, bilo šta što imate, ako imate tako neki balzam koji je onako dosta gust, a mastan, to je isto super stvar koju možete da koristite za nokte. Što se tiče acetona, koristim ovaj uljni, znači odstranjivač bez acetona. Ovo je po meni najbolji. Bolje nisam probala do sad. I ništa specijalno, znači to je to. E da, to vam nisam rekla. Ja, znači, nikad ne turpijem nokte. To je vrlo, vrlo rijetka pojava da ja turpijem nokte, to što se ja užasam na taj zvuk, meni je to grozno, znači ono škripi mi mozak od tog zvuka, ono. Znači, nikad nisam onaj tip koji će onako sedi
gleda ono TV ili komp ili šta već gledam, nemam pojma, i da ono kao pričam s drugaricom i da trpim, znači ja ono krinđujem od tog zvuka. Koristim kada mi je baš potrebno, ono ne znam, neki ćošak ili šta znam, onda uzmem turpiju. I koristim ovu, znači kristalnu turpiju iz Avona, mislim da je fantastična. Evo ovako izgleda. Evo ga. Ove. Zato što one druge turpije, one najobičnije, nemam sad da vam pokažem, sa belim onim drškama, one su totalno ko svitljive i ono bukvalno ti lome nokte i stvarno su nikakve. Ovo je prava stvar, ovo preporučujem svima, znači da kupite stvarno jednu ono ko svet turpiju i ove. Ali eto, kao što sam rekla, znači uopšte nije potrebno, ja lično ne koristim turpiju, ono ne volim i to je to. Ovo, kao ću skratim nokte, koristim moje male makazice i ove, i to je to. Eto. Mislim da sam vam sad sve rekla, znači, ove, jako je bitno da se, mislim, normalno, da se super hranite, što više voće, što više povrće, ja sam vegan, mene baš briga, znači ja ono, unosim gomile tih vitamina, ne razmišljam o tome i sigurno sam da utiče to na moje nokte, pošto stvarno, sad su mi bolje nego ikad pre, definitivno, ove, i onako baš uživam da ih puštam i da ih bojadišem i šta znam. Tako da, ove, to sigurno utiče, pijte dosta vode, to je isto jako bitno i ove, eto, kao što sam rekla, znači base coat morate koristiti, ulje morate koristiti, znači imate ovu pastu za ispeljivanje ako je potrebno, ako želite, ove, znači morate mazati, i ovo ulje što sam rekla, znači to je nešto što, to je to što kažem, znači treba vremena za to. Ovo je nešto što moraš koristiti svaki dan i to znači bilo bi super nekoliko puta. Znači, bukvalno samo uzmeš ako pređeš preko noktiju i zdravo, znači ne razmišljaš. E to je ta neka navika koju moraš da stekneš i vreme koje ti to ove, oduzima, jel? Oduzimaju nokti, ali stvarno su rezultati fascinantni. Eto, to bi bilo to. Ljubim vas puno, nadam se da vam je ovaj video pomogao na neki način i inspirisao da i vi pustite noktiće. I ovaj, vidimo se uskoro, ljubim vas. Ćao!